Agamemnonove priče. Talas u mirnoj luci. Otac je shvatio da mu sin preotima ljubavnicu i odlučio je da tome stane na put. Niko još nije naučno dokazao da je Panonsko more dopiralo do severoistočne Srbije, ali da je i u ovim krajevima nekada bilo velike vode, nema nikakve sumnje. Ko zna, možda je ta velika voda poticala od vodene mase koja je nekada pokrivala Vlašku niziju u susednoj Rumuniji i koja se uticajem raznih zemaljskih i mesečevih sila povukla u Crno more. Nekada davno na jugozapadnim padinama planine Deliovan, bežeći od gladi iz Erdelja u Rumuniji, ljudi su osnovali maleno naselje. Prvi stanovnik je, kopajući temelje na krovinjaru ili možda kopajući u potrazi za hranom, naišao na fosil ribe. Kasnije su stanovnici selo nazvali po tome – Luka. Smatra se naime da je ovde nekada davno postojala morska luka, a i mesto podsjeća na to. Nekako je zabito, stisnuto između planina Stol i Deliovan i mirno. Da je ovde sada more, teško da bi se talasi mnogo ljuljali. U Luki živi oko 1000 stanovnika, a selo je nastalo mnogo ranije nego Bor, sedište komune od koga je udaljeno 20 kilometara na severozapad. Iako maleno, Luka je selo koje ima i nekoliko zaselaka, a najpoznatije svakako Topla. Stručnjaci se nisu mnogo bavili poreklom nastanka naziva Topla, ali sledeći analogiju može se relativno lako doći do zaključka da je Topla mogla da dobije ime po toploj vodi, odnosno struji koja je nekada davno tekla po nepoznatom moru. Nije pouzdano utvrđeno ni kada se prvi stanovnik naselio ovde, pa otuda nije čudo što meštani nemaju pojma kada je u ovaj kraj došao Petar Aksentijević, odnosno njegovi preci, kojima se ni imena ne znaju. Petar je, poštujući porodičnu tradiciju, morao da postane kovač jedini u selu, vredan i spretan čovek bez koga selo nije moglo. Decenijama, a možda i vekovima, je porodica Aksentijević klepala raunike, pravila motike i usput se pomalo bavila poljoprivredom, stočarstvom pre svega. U ovoj planinskoj zabiti kukuruz veoma retko sazre. Već tokom rane jeseni padne sneg i počnu veliki mrazevi, pa je zato kukuruz ovde veoma retka kultura. Sa pšenicom je nešto drugačije, ali ni nje nema dovoljno. Zato se ljudi bave stočarstvom, prilično uspešno, mada postoje i imanja kojima bi mogle da pozavide i najrazvijenija poljoprivredna domaćinstva. Petar Aksentijević je imao nekoliko grla krupne stoke, sadio je i kukuruz, naročito kada je, doduše veoma retko, zima bila kratka i snežni pokrivač otišao pre maja. Petar je bio ponosan na sina Mileta, koji je već u 15. godini stekao prva znanje iz kovačkog zanata, a i gajenje stoke mu je ležalo. On nije bežao od posla. Veoma vredna je bila i Petrova žena Ljubica, koju niko nije u kući slušao, ali su je ipak poštovali. Radila je od jutra do mraka, do duboko u noć. Ponekad bi, kada je Petar imao mnogo posla u kovačkoj radionici, Ljubica po čitav dan spremala hranu umornom mužu i mušterijama. U takvim prilikama Petar bi poprilično popio, jer su neoprezne mušterije nosile rakiju, pa bi umesto da posao ide brže, klepanje raunika trajalo 5 puta duže. Jedne tople majske večeri 1955. godine u radionicu Petra Aksentijevića došla je sva zadihana Marija, raspuštenica. Bila je to jedra, naočita mlada žena. Iz neuspešne bračne veze dobila je sina i kada je ostala sama, osim za goli život, morala je da se bori protiv do zla Boga neprijateljski nastrojenih meštana. Priče su kružile selom, mada niko nije pouzdano dokazao da je Marija bila slobodnija nego što je to, s obzirom na njen status raspuštenice, bilo iz očekivanja.
Muškarci su se utrkivali ko će pred dom Marije i u takvoj situaciji, naravno, ređale su se svakojake neistinite priče na koje Marija nije ni obraćala pažnju. Imala je, što da ne, ljubavnika gotovo uvek, ali je tu vezu poštovala, znači niko osim njega. Veza je do duše trajala kratko, a nije ni bilo razloga da traje dugo, jer su ljubavnici bili sve oženjeni, porodični i ozbiljni ljudi. Utrčavši u Petrovu kovačku radionicu, Marija je kratko rekla: molim te, daj mi neku staru motiku, na oštrije. Sutra pre zore moram na kopanje kukuruza. Petar joj je dao motiku, ali priliku nije propustio. Marija se opirala. Jao, šta će reći ljudi? Ništa neće reći. Petar Aksentijević se zaljubio u Mariju. Pretio je da će je ubiti ako je vidi sa drugim, čak i ako samo čuje da je bila sa nekim. Vreme je prolazilo, a za vezu se ubrzo saznalo. Priče po selu kao da su prestale, jer Petar je bio potreban ljudima, a znalo se da je on prek čovek koji ne trpi pogovore. Bezbroj puta se dogodilo da zbog bezazlenih stvari Petar ne primi posao, odbije da popravi alatku, baš u vreme kad je najpotrebnija. Prošle su 2 godine. Sin Mile se umeđu vremenu oženio i ubrzo dobio sina. U ovim krajevima se do kraja 70. godina 20. veka brakovi su se skoro isključivo sklapali između maloletnih supružnika. O ljubavi među njima, naravno, nije moglo biti ni pomena. Tako da ni Mile nije volao svoju ženu, ali je morao da posluša oca. Marija je izbegavala da dođe u kuću Petra Aksentijevića, naročito posle ženidbe njegovog sina. Nije znala kako će se njena veza sa Petrom završiti, ali je pretpostavljala da Mile ne gleda blagonaklono na nju, pa je odlučila da ga se kloni. Počela je da se pribojava i bila je zaokupljena mislima o raskidu veze. Samo znala je da Petar ne želi raskid. Znam kako ću, govorila je prijateljici. Samo ne znam da li će sve biti onako kako bi trebalo da bude. U proleće 1957. godine Petar Aksentijević je sa suprugom i snahom otišao u Donju Belu reku kod starih prijatelja koji su slavili mladence. Prethodne jeseni oženili su sina, pa nisu hteli da propuste vekovni običaj. U takvim prilikama gosti se ne pozivaju, nego dolaze sami, a prvi moraju da budu upravo najbolji prijatelji. U kući u Luki ostaje samo Mile sa sinom i očevom majkom, svojom babom. Bilo je već 10 sati uveče kada na vratima neko tiho zakuca. Mile je već bio u krevetu. Nevoljno ustade, priđe vratima, otvori ih i razočarano pogleda u Mariju, koja je stajala pred njim u beloj, svilenoj haljini, koja se lelujala pod povetarcem. Isturila je nogu napred, a bedra su se ucrtavala pod mesečinom. Treba mi Petar, rekla je tiho. Nije tu. Šta će ti? Pa, htjela sam nešto da ga pitam. Pitaj mene, reče Mile. Rukom je uhvati za mišicu i povuče u sobu. Baba i dete su već spavali u sobici na spratu. Nikada Mile nije tako uživao. Marija je bila iskusna žena, uz to veoma lepa, svesna te lepote i veoma neoprezna. Sutradan su se našli kod Marije, zatim kod komšinice, onda u polju. Mile je svim snagama pokušavao da sakrije vezu, a izgleda da ni Mariji nije bilo svejedno. Mile je bio mlad, krupan čovek, veoma vešt u ljubavi. Nije se znojio poput brojnih prethodnika, Marijinih ljubavnika, kojima je bilo stalo samo do seksa. Ni malo ljubavi nije osetila žena u odnosima sa njima i sve je radila mehanički. Sa Miletom je bilo drugačije. Prošla su 2 meseca i Mile je jednog dana prišao ocu u kovačnici. Znaš šta, oče? Hoću da oženim Mariju, ženu koju si mi ti doveo i onako ne volim, a i nije mi prilika. Nije ti ni Marija prilika,
reče otac. Možda i nije, ali je volim. Petar podivlja. Napolje iz moje kuće, i ti, i tvoja žena, i dete, samo Mariju mi ne diraj. Misliš li da ja volim tvoju majku? A nikada mi nije palo na pamet da se ženim drugom. Čak ni Mariju, i ja je volim. Ne gubi razum, sine. Ali bilo je već kasno. Mile Aksentijević je već bio izgubio razum. Stvari su se odvijale onako kako Marija nije bila predvidela. Krajem 1957. godine Mile je ponovo ušao u očevu radionicu. Oče, ne mogu bez Marije. Ni ja ne mogu, sine. Ali tebi ne priliči. A tebi priliči. Što da ne? Znaš da si mi sin jedinac. Kome će ovo malo imanja ostati? Ko će me naslediti u radionici? Petar je postao nervozan. Rasprava sa sinom čula se nadaleko. Ljudima je do ušiju dopirala svaka izgovorena reč. Neki su se i smejali razlogu svađe, a drugi su vrteli glavom. Tamo, u kovačnici, Petar Aksentijević je raspaljivao vatru i žaračem šarao po ćumoru. Mile je naslonjen na vratima posmatrao oca. Kroz glavu su mu letele svakojake misli. Pred sobom više nije video oca. Video je suparnika, najljućeg neprijatelja, čoveka koji mu dira u sreću. Oče, ja ću te ubiti ako mi budeš pravio smetnje. Koga ćeš ti ubiti, kopile? Tebe. Ne šalim se. Ni ja se ne šalim. Onda je Petar Aksentijević dohvatio veliki gvozdeni čekić, u 2 koraka se primakao sinu i snažno zamahnuo. Čekić se spusti na mladićevu lobanju i probije. Mile nije uspeo ni da vikne. Pao je na zemljani pod, a otac preskoči beživotno telo i uđe u kuću. Petar Aksentijević je osuđen na 10 godina zatvora. Po izlasku živeo je još dugo, mirno i povučeno, baveći se pomalo kovačkim zanatom, više za sebe i potrebe najbližih komšija. Marija je posle šoka napustila selo. Otišla je u drugo, tamo se udala, stvorila porodicu i mirno proživela sve do današnjih dana. O događaju u Luki neće da prozbore ni jednu reč.